da si, vrate moj, se opet sprema neko sranje, ajde ulazi pre, nego što spuste sekire. Ajde. Ne vreme, sve će da pokosi, neće biti treša, neće biti ničega. Biće samo pecima, ne znam. Sve se zamijenilo, biti samo pecima od relja i to je to, ali najbolje od svega što to burek, gledaj ovo, što je to kao, ako se može nazvati. Pogled, to je boja kao cheese. Zašto voliš sve što se ne vidi? Da? Moje? To si ti? Neće se drži, ja snimao ekse. Kad će sad skoju zbog klima, da? Niti se zna, niti se vidi, znači više ovo sigurnije hoćeš. Da znate što se dešava na postajama u Srbiji? Rade psihopate, mladi odlaze, stari dolaze. Baba psihopata, čoveče, tera me da idem da nosim gajme. Žena me uznemirava, me atletira na poslu. Šeta me. Danas sam otišao u WC, onda šuljavi ceo dan. Pa muka, pa nespavanje. Ja dođem kući i on nema problema sa babom. A to je još gori psihopat. Znači imam psihopatu na poslu, imam psihopatu u kući. I onda kažu zašto pušiš travo? Zašto ne pušiš? Zašto sam normalno. I onda dolaze babe na posao. I onda dečko od 26 godina, pored jedne babe kući, može da radi sa drugom babom, dobije proširene vene, zato što babe ne mogu da rade i mora da radi konj. I onda dođe druga žena koja ima 150 kila i onda ispada gora još od ove babe i onda razvlači crijevo 10-15 minuta, prelazi 10 metara za 1 minut. Onda se pitaju zašto svi papari. Nema ludilo nikad nestaje, Matrix. Mora malo da se skulira, znači, Lula Mira, ili to, ili da bijem, a nisam takav. Znači, sklanjaš se od ljudi, budi miran, pali igrice lepo, pališ tu i ideš ka. Pa ima prašine. Ima tu, dosta prašine ima, videla. Moguće. I uspešno je. Smak svijeta se bliži. Uskoro će samo doći kraj. Džaba je sve što radite. Šta god da mislite da jeste profesor, učitelj, astronaut, radnik, pivari, u teretani, sve za ništa. Uskoro će doći vatra i vaše mišljenje uopšte nije vidno. Spući se takav gnev koji se nikad nije spustio. Kaže, pre bila voda, sad će biti vatra i niko neće moći da pogleda vatri. Nijedan novac neće moći da vas zaštiti, ni utjecaj, ništa. I bez obzira odakle dolazite, koje ste boje kože, možda se nadate samo smrću. I ona će sve da stane. I da neće imati zvuka. A kad ne bude imalo zvuka, oni će se čuje ono što se ne čuje. I oni koji budu ostalo će da vide ono što ne vide. A to će njih da bude više nego ljudi. Oni će početi se prikazuju. I onaj ko bude ostao će moliti onoga koja je u grobu da ustane, da bi on naravno. Uključujući ljude i životinje svih vrsta, bit će novi raj. I moćemo da pričamo sa životinjama. Nećemo otvarati usta. A razumet ćemo ne drugi. Razumet ćemo svačije srce. I bit će bukvalno kao anime. To će biti cijela komunikacija. Neće biti dima. Neće biti interakcija. I bit će samo sreće. Ali to samo za 10% ljudi. Zato što 90% ljudi ide u pakao. Niko ne zna ko ide u pakao. Mi to ne znamo ko će otići, ko neće, ali jedno je sigurno da će biti nas. Možda puno, ne znamo, znači niko. Moramo da se potrudimo da ne budemo na tom putu, mi moramo da se prepoznamo da li idemo tim putem. I da se ispravljamo, ali nema puno vremena. Ljudi, spremite se. Ne znate šta dolazi.